Ukoliko ste ljubitelj kajgane, ali iz nekog razloga ne jedete jaja, sada je možete spremiti i bez njih. Prva je tofu kajgana i počet ćete tako što ćete ispržiti luk, dodati tofu koji ćete usitniti rukama, od začina ćete dodati so, biber, kurkumu koja je obavezna, kao i soja sos, možete dodati i malo aleve paprike, pržite nekih 5-6 minuta. I to je otprilike to. Ja sam služila sa BG pikantnom kobasicom koju sam takođe ispržila i humusom i odlična je stvar za doručak. Druga je kajgana od leblebija koja je odlična za one koji izbegavaju soju i počet ćete opet sa dinstanjem crnog luka i paprike. A dok čekate da se to izdinsta, usitnite leblebije viljuškom, zatim dodate to u tiganj i ispržite još nekih 2-3 do 5 minuta, dodate iste začine i to je to. Vrlo je jednostavno, brzo, a opet zdravo. Jedna i druga kajgana su pune proteina i eto, vidimo se sledeći put.